Otkud vas dvojice? Sad baš stigo smo preko terase. Jeli Mihajlo, šta sve ovo treba da znači? U čemu je problem? Znaš šta, Mišo, preteruješ, ljubite deda. U mojoj dinastiji sem ludog Milojka svi smo uglavnom bili normalni. Ama Žiko, kakva dinastija, kakvi pakači? Šta je bre vama danas? Kako šta nam je? Jedna ženska, druga ženska, treća ženska. Onda jedan muž, drugi muž, treći muž. Pa glavu ćeš da izgubiš. Nije bio treći muž. Ona što voli topli obrok, ona je neudat. Slušaj, Živore, ostavi se vice, ja sam odgovoran za ovo dete. A što baš ti? Zato što ti tolerišeš ovakve stvari. Ja ga tolerišem. Ti tolerišeš. A ti ga ne tolerišeš. A s tobom ću ja sada drugačije. Zašto? Natašina pisma nisi ni otvorio. Na fakultetu te nema danima. Sram te bilo. Deda, šta je njemu je? Milane, što se ti ljutiš na Mišu? S tobom ja ne razgovaram. Gde si bio ovih dana? Pa kod deda Žike, gde sam bio?